Kad bude ušao u zadrugu, treba da se predstavi kao Miljanin bivši. Nenad Macanović Bebica priznaje da je razočarano ponašanjem svoje devojke Miljani Kulić, koju su zadruci ponovo zadvižila s nekadašnjim dečkom Lazarom Čolićem Zolom, u čijem je krevetu sinu završila. Marija Kulić je takođe iznervirana zbog ponašanja njenjene ćerke, tvrdeći da je Zola iskorišćava. Bebica je jako loše, roni suze, treba da je ostavi, ja sam ga i posavjetovala da to uradi. Kad bude ušao u zadrugu, treba da se predstavi kao Miljanin bivši, apsolutno ne treba da ga dotiče više ona. Ja ne znam kada će više Miljana shvatiti da Zola se samo poigrava s njom. Mislila sam da se dozvola pameti, ali od toga nema ništa. Mediji su ti koji insistiraju na pomirenju Zole i Miljane. Kako crno pomirenje? On se s njom samo igra. Sad još i gora situacija s obzirom da je Miljani zdravstveno jako loše. Ja ne mogu više da gledam kako ona nastavlja po starom, rekla je Marija.